5 do 5, šalje poruke u 5 do 5. Šalje poruke u 5 do 5, šalje poruke u 5 do 5. Nije kraj, još je prerano znam. Tako mlada ko da predugo sam previše sam. Sve je uvenulo, bilo nam je prelepo baš. Ovo srce već odavno ti je ledeno sad. S rola 1 u 2, prvi malo da me digne, drugi kada te se setim i kad sve me već stigne. Nađi me na našem starom mestu, listam nam slike i nemoj ništa da se brineš, bebe, ne idem nigde. Sam rođen i ginem, možda najgori primer. Prvo zavolim pa razorim, sve lako mi ide. Neću suze da lijem, pa sam stalno razbijen. Sve je Gucci ako pitaš oko mene su zmije. Šalje poruke u 5 do 5, samo priđe mi, al kući opet odem sa 2. Nemoj slikati večeras, to je lože po mene. Ako ona, ali koga noći svodim u krevet. Pravim nove probleme, ko da molim za nered. Samo malo me je puklo, bebe, nisam od sebe. Još sam tako mlada, ali ubrzano curi mi vreme. I ti bi svaku kap, ja ti nudim otrov za žene. Da me ne bi stigli, kad krajem krenem vežem pertle, ali ne mogu sebe za ove žene. Samo stvaraju mi teret, ko da gube mi vreme. Na kraju ništa mi ne vrede, bebe, samo bih tebe. Ljudi kažu kako samo jednu iskreno voliš. Ja sam je izdao, iskreno još uvek me boli. Ima dugo da gorim kad oči konačno sklopim, pa ne spavam jer sve što imam su mi uzeli snovi. Ako sklopim oči prerano, reci da se gledamo sa druge strane. Spreman sam da umrem, to sam rekao. I tako dugo to sam čekao, ali prvo moram napravim sve da moji mogu budu mirni, da im miran da legnem. Možda onda malo manje, čak ispadnem kreten. Operem po koji greh, olakšam im teret. Možda onda ne kažu da mislim samo na sebe, ne. Živimo nezdravo, jedva i gledamo, jedva i stojim na nogama. Noći u klubu obrnio šturu, a zoru dočekujem polupan. Odem sa 2, nemoj slikati večeras, to je loše po mene. Ako ona sazna koga noći svodim u krevet. Šalje poruke u 5 do 5, samo priđe mi, al kući opet odem sa 2. Nemoj slikati večeras, to je loše po mene. Ako ona sazna koga noći svodim u krevet. Pravim nove probleme, ko da molim za nered. Samo malo me je pukla, bebe, nisam od sebe. Još sam tako mlada, ali ubrzano curi mi vreme. I ti bi svaku kap, ja ti nudim otrov za žene. Pitaju se gde vodim je ti, a u sobi tiho šapućem i sporije. Cijelo večer lomi i moli, jako boli je. Čak i njoj sam rekao da sakrije sve storije. Izvini opet, jer ja jako često preteram. A ti me voliš, ali misliš da sam neveran, ne. Oprosti moja nedela, čak i ponedeljak mi izgleda ko nedelja. Na aparatu 777, dok ne poduplam i to sam za stolicu vezan. Tako polupan, ali on sam i previše spreman. Pa sve ću prokockati ili ću sumu dići do neba. Ne znam gde mi je mer i dalje podježemo masu. Staroj rani u klubu otvaram novu flašu. Kupim stvari, ustajem, izlazim, oblačim jaknu. I baš tu ispred kazina na glavu prislonim magnum. Šalje poruke u 5 do 5, samo priđe mi, al kući opet odem sa 2. Nemoj slikati večeras, to je loše po mene. Ako ona zazna koga noći svodim u krevet. Pravim nove probleme, ko da molim za nered. Samo malo me je pukla, bebe, nisam od sebe. Još sam tako mlada, ali ubrzano curi mi vreme. I ti bi svaku kap, ja ti nudim otrov za žene. Šalje poruke u 5 do 5, šalje poruke u 5 do 5. Šalje poruke u 5 do 5, šalje poruke u 5 do 5. Šalje poruke u 5 do 5, šalje poruke u 5 do 5, 5 do 5. Šalje poruke u 5 do 5, šalje poruke u 5 do 5, Na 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 na. Ko da sam lud, ko da sam lud bez tebe. Trebaš mi tu pored mene, pa makar na samo sekundu. Da kažem hej, nismo se videli dugo baš. I posle svega si umorna, ja mogu to da razumem. Al opet hej, ja nisam došao zbog sukoba.
Iako tako si surova, ali ipak stoji ti uloga. Da ti iskren budem, lagat ću večeras da ti pripadam. Iako oboje znamo da sam tako neveran. Imam još malo vremena, a nemam mira nigde osim pored tebe. Grad zna za sve moje tajne, ali ih čuva bolje dok joj dajem sve. Ali ništa nije isto pored nje. O ne, ne, ne. O ne, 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 ne. O ne, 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 ne. O ne, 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 ne. Aj, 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 aj. O ne, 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 ne. O ne, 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 ne. O ne, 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 ne. Ja, ja, a ja još pamtim miris tvog parfema i sve me seća na note leta kad bili smo za nijansu bar srećniji. Ja, ja, o mija bela, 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 znam da ti bi opet htela, htela, htela da pocepaš mi srce na pola, pa kad svane zora da teram se da te zaboravim. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Ćao Lićme, brate, kako si? Pa, brate, sve je stabilno loše, pravo ti kažem. Dobre. Jel to i u tvojim tekstovima, sad sam skonto kad smo radili, protežiraš, znači kao, i to smo negde pre nego što si počeo da radiš session, pričali smo na temu hip-hopa, trepa, kao nečega što je neki ventil. Jel to i tebi tako ili? Pa upravo tako, da, tako je sve krenulo u suštini, mislim. Ja sam počeo time da se bavim jer nisam mogao da spavam, uvijek sam pratila me ta insomnija i u tim nekim noćima baš svakake misli kad su mi bile, tad sam i naleteo na beat, sasvim slučajno, kao ajde, napisat ću nešto, napišem ga i to je zapravo bio boom bap. Prve stvari neke moje koje sam radio, bile su sve stara škola boom bap i na tome sam pisao, nije bilo melodija nikakvih, bilo je baš samo suva lirika i samo udri. I to sam, brate, poslao kumu, nisam ništa ni očekivao ni ništa i onda je on mene nazvao zapravo i napržio me kao moraš da nastaviš ovo, vamo, tamo i tako sam krenuo se bavim time jer sam nastavio. A zašto ne više boom bap? Ja prvi ne kažem nijedan ne više boom bap, smatram da ako ja kao umetnik hoću sebe da imam pravo da nazovem sebe MC-em, ja moram da i znam da bacim freestyle i bacim old school. To što ja sad trenutno radim neke druge vode jeste samo ta neka faza mog zvuka, nekog razvitka kao umetnika, ono što mi najviše sad prije i šta osjećam. Ali ja u svakom momentu mogu da bacim i freestyle i da pričam o boom bapu i da radim boom bap. A ko ti kad kažeš boom bap, ko su ti bili, možda je sad preteška reč idoli, ali da kažemo šta si slušao, kako je to krenulo kad si čuo taj prvi beat? Brate, mene ti je Ćale uveo u to, ja kad sam bio mali, on me zaseo ispred laptopa i video ja pratim MTV, tako neki gluposti mi idu i onda je seo i pustio mi Ajsnih Rutina, Beogradski sindikat, pustio mi Voodoo Popaja i te neke stvari, da. Pozdrav za Ćale. Iskreno, pozdrav za Ćaleta i pozdrav za tetku koja mi je izvalila Tupaka, tad sam krenuo baš puno i Paka i Eminema da slušam, iako sam posle malo više zgotivio Bigija zapravo. Ali, znači, ipak je Pak i svim generacijama, dakle, ja sam kao duplo stariji od tebe. Apsolutno, da, to je bilo neko od prvih sećanja koje me povezuju sa hip-hopom. Kako je bilo kad si kao to što je Tupak gurao u smislu tog nekih soc tema, nekog rebel momenta, je li to bilo presudno ili Apsolutno. Pričali smo o tome kako je hip-hop od uvek bio najbolji način izražavanja i neki vid bunta zapravo ljudima. Tako da sve ono što si hteo da preneseš, sirovu emociju koju si imao u sebi, ogorčenost, mržnju, tugu, sve što je bilo da ne kažeš tabu u drugim žanrovima, ti si mogao tu da iskažeš bez A kako vidiš, sad kad govoriš o tome, sad si rekao jako ozbiljnu reč, mržnja, ali nema veze, okej. Koja je, kako ti vidiš kao mlad performer, odgovornost
performera danas. U tom smislu da kao, ok, ti radiš ventiliranje i to je sasvim ok, ali ipak može da dosegneš rič koji je nesaglediv. Dakle, milioni i milioni će imati neki dodir sa tvojom emocijom i na njih će nekako uticati. Ili razmišljaš o tome? Apsolutno. Iz mog ličnog iskustva mogu kažem da je meni baš muzika ispasila život u nekim najmračnijim trenucima. Određeni izvođači, određene pesme su meni jednostavno pokazale da ja nisam sam, da je još neko osjetio to što ja osjećam, da jeste ono... Baš zbog toga i guram tu neku priču od krvi i mesa, da može da se osjeti, jer muzika po meni je danas previše postala nekako isforsirana i nekako sve se glorifikuje, ono što ne treba se glorifikuje, što si veći, da izvinaš, majmun, to si ono poznatiji sad. Tako da, voleo bi kad bi moglo to više da se vrati u srž svega, u ljudskost neku, da se povežu zapravo ljudi sa time. Pa dobro, okej, ali kao ti daješ svoj lični primjer, ako svi radimo onako kako osjećamo vrednosno, kako da kažem, onda će biti okej. Znači, ako ne pratimo trendove. Tako je. Pa mislim, i trendove mogu da razumem sve to, a da kažeš, sve to normalna neka stvar, samo u nekim granicama. Ako vidiš da to već neku širu sliku, da ozbiljnije utiče na neku širu sliku, onda treba nešto da se preduzme po tome, treba da se osveži, da se vrati opet na početke, jel tako? Pa da, moramo da imamo meru, jel tako, u svemu. Apsolutno. Pa i u tome, da imamo svest i o drugim ljudima, o tome kako utičemo. To je glavna stvar, da, svest zapravo. Što više koristiti svoju glavu, pokušati da sagledaš ne samo svoju guzicu, nego i ono što, ono iznad toga što može da utiče jednostavno, ne vrti se ceo svet ni oko nas i oko je nama to neka u glavi. Pa da, ti pominješ Dostojevskog u jednoj pesmi, to sam zapamtio. On je rekao da je kupiti hleb sebi stvar materijalnog, ali razmišljati o tome kako drugi kupuju hleb, to je duhovno. Da. Eto, možda nisi znao, ali na neki način me inspirisalo to što si pomenuo Dostojevskog. Da li misliš da u eri AI-a i u eri hiperprodukcije može da se desi da neko od repera bude neki Dostojevski? Tipa, sad neću da poredim, da me ne kritikuje neko, pošto će ovo biti vidljivo, jel tako? Ne poredim Dostojevskog i Tupaka, ali možemo reći da je Tupak neki hip-hop Dostojevski, jel? Da. Pazi, voleo bi da mogu sad ti dam neki konkretan kao odgovor, ja ne znam, ja sam isto samo čovek, ono što bi ja voleo i ono što je meni bitno jeste da iskažem ono što zapravo jeste ljudsko, jel tako, ja sam teški inače protivnik AI i svega toga, ne volim muziku ne podržavam muziku koja je nastala tako, ne podržavam ništa zapravo, ajde, ljudi koji ga koriste za ovako neke informacije, to okej, ali ti da praviš muziku sa AI-em, to je po meni baš onako, ne može tako jednostavno. Što se mene tiče, ja ću raditi muziku kako ja radim i imaću svoj stav protiv toga da li će to da prosperira ili ne, ja to ne znam i zapravo najveći mozgovi svojih nekih vremena nisu to ni znali dok ko zna koliko posle njih, tako da ono što je na meni ja ću da ostavim ovde, a to posle mene šta će biti vidjet ćemo. Ja se nadam da će to ostati, to je zapravo jedini moj cilj. Dobro, ostaće sigurno, siguran sam u to. Eto, mi ćemo dati podršku koliko možemo i nadati se da su te neke, da je muzika, umetnost, u stvari ono što je ljudsko i što će definitivno jedino moći da parira AI u budućnosti. Ja? Apsolutno, za neke ostale životne stvari možeš da imaš neki šablon, neku formulu uspeha, nešto. Umetnost je individualna stvar, to je jednostavno, ili ćeš doživeti tako ti kao osoba ili nećeš. Jednostavno. Pa da, niko do sad nije uspio da definiše. Da, duša je nešto što je definitivno nedefinisano. Ajde da vidimo onda kako da sačuvamo možda kroz muziku tu dušu. I nadam se da ćeš ti biti jedan od mladih performera koji će to da uspe. Tako da, eto, želim ti da prosto, kako da kažem, daš sve od sebe, da budeš iskren u svojim tim tekstovima u budućnosti, da naravno treba spojiti i komercijalu i ono šta osjećaš vrednosno, ali moramo meriti, moramo imati meru. Ako se slažeš. Apsolutno. Živ bio.